ajde, on je nebitan. Ubiću se. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Uglavnom, kao što vidite, novi video je sa Leom Stanković! Bukvalno, ja nisam snimao na ovom kanalu, kada nisam snimao ovaj video uopšte? Kao što ste i navikli ljudi, kada je tu Lea, tu je i čipsi! U svakom kupljenom kesicu čipsa sa ovom promo trakom dobija se na poklon unutra kao kupon uz koji možete da podignete besplatno Pepsi, što je po meni mnogo super stvar zato što ne morate da kupujete sok. To smo vam rekli u mom videu u prošlom koji ste već pogledali, tako ću baliti moj video koji vidite. Dakle, bukvalno kupite čips, dobijete sok, ono, bukvalno nema bolje, tako da stvarno obavezno iskoristite ovu promociju jer je mnogo, mnogo dobra i svaki čips iz promo traka dobije kupon. Tako je, a sada da vam kažemo šta se radi ovo video, zbog koga ste i ovde. Uglavnom, danas radimo video koji se zove ono kada vam je devojka youtuberka, pa ćete u ovom mini skeču, bit će kao film neki, vidjeti kako izgleda zapravo jedan dan nekog dečka, to je u ovom slučaju mene, koji ima devojku youtuberu, u ovom slučaju Leo Stanković. E, sam rekao youtuberku? Youtuberu. Youtuberku, u ovom slučaju Leo Stanković. Tako da vidjet ćete, malo smo naravno karikirali, mislim, nije Lea stvarno takva i ostale youtuberke, ali da bi bilo smešno, naravno, pošto je ovo skeč. Tako da, ajde, brzo da pređemo na video i pišite u komentarima, obvezno, brzo kada. Kako to kad imate dečka youtubera, pišite to u komentarima. Tako ili ako želite nastavak za moj video, ovo zapišite u komentarima. Ajde da pređemo na video. Spava, dobro je. Nisam nikako ovako da je vidio i pa šminki, idem brzo da se rašminkam dok se nije probudio. I sad mogu da se vratim u krevet da snim ljudima dobro jutro na Instagramu. Ljubavi! Ljubavi, dođi da snimimo jedan dobro jutro za Instagram, jedan nov make-up, nov filter, dok se još nismo našli što ti sredili. Dođi, ljubavi! Nov make-up! Dođi, ljubavi! Pa prekrio si mi Micka! Ajde, Lea, ne vidim na oči koja... Dajte, Micka, lepo, lepo, dođi da se javimo, dođi da se... Jao, ajde, od ranog jutra još nismo ni ustali, ti mi snimaš tu da se... Dobro jutro, good morning everyone in the world! Hello guys, how are you? Guys! I'm fine, yes! Look at my nice boyfriend, he's so sweet! Yeah, yeah, ajde više, Lea, brate. Nemoj da si tako, misliš da me biješ kod kuće. A ko ti bije, misli da... E, čekaj, sad si mi nismo to, čekaj, sad za vlog da se javiš. Jaaa! Za vlog, si normalno! Hello guys! Hi guys, how are you? Ljubavi. Aj, molim te, spremi neki doručak, mrtav sam glavno. Ljubavi, mogu, ali dobro, dođi se 15 minuta spremit ću doručak, jer si već bio tako dobar i snimio si sve storije koje si trebala sa mnom. Aj, mi da pevam ako treba, samo spremi nešto da... Evo, dođi se 15 minuta. Aj, ja ću još malo da odrenam. One hour later. Ljubavi, jel gotov taj doručak? Evo, Ljubavi, uskoro će biti gotov, uskoro! Uj, dobro, ajde, više čekamo ovim sat vremena prošlo. Šta da mu radim, šta da mu radim, šta se da mu radim? 2 hours later. Ljubavi, više jel gotovo to, znači crko sam gladan. Evo, Ljubavi, za 2 sekunde, sve super, super! Ja, ajde mi šta radi ona tamo, znači ko zna šta pravi. Ćao ljudi, u današnjem videu ću vam pokazati kako da dečku skuvati jaje i kako da izgleda onako... Ja, šta li radi više s tim doručkom? Amazing, that your boyfriend's gonna like so much and he's gonna tell all his friends about your eggs. Da li si ti normalna, kaži mi. Ja, znači... Ljubavi, spremiš ti se 2 sekunde. Ne, ne, ovo su čipsi, znači ti dok mi spremiš, ja ovo ne sada, najme. Nema reze. Kome natjera da mi devojka bude youtuberka? Ljubavi, ljubavi! Jo, vidite njega, on se uspavao. Ljubavi! Ljubavi, slušaj, moramo da se slikamo odmah, da krenim. Gde? Tu ispred, ali ja samo moram još malo da im se sprejim. Ajde, ja čekam te u hodniku. Ali odmah! Ajde, evo, ja idem u hodnik, sprema sam ti, dođi za 2 sekunde. Ajde. Aman, uspavat ću se, Lea! Hajde, više, da li si ti u redu?
manjke ti. Hello, dragi moji i dragi moje, danas sam snimila jedan ubrzani make-up tutorial, zato što me dečko čeka trenutno ispred vrata, idemo na brzinsko slikanje. Uglavnom, trenutno radim također jedan brzinski make-up tutorial, kao što sam rekla. Dakle, možemo već početi. 2 hours later. Kratka bila limited edition od Monike Bellu. 5 hours later. I ljudi, to je bilo sve što tiče ovog videa, čekam i dečko sada ispred vrata, pa da ne poludim mnogo. Uglavnom, ljubim vas, ćao! Evo me, ljubavi, ajde, stiga se, drži kameru, drži, ajde. Ćao ljudi, dobrodošli još jedan moj vlog, evo me na Madonna terapiji kod moje Gage. Ćao ljudi, ćao, ajde da im pokažemo malo našu ordinaciju, pokažemo moj outfit. Uglavnom, Madonna terapija je veoma efikasna drljotina za celulit i strije. Ja vas ovom šipkom malo mlatim, malo klatim, sve vam radim i vi celulit izgubite posle prvog tretmana. Sada ću pokazati našoj prelepoj youtuberki i njenom prelepom dečku. Sedni slobodno tu. Uglavnom, kako se to radi, vi Lea možete ovdje da legnete, mi ćemo staviti kameru da se vidi ceo tretman. Hvala Gago! Ćao, zapratite mi svi na Instagramu Gaga Madonna terapija oklagi. Mnogo lepe. Evo me kod moje Gage na Madonna terapiji. Evo malo uništavamo celulit. Kritka čips ja, daj malo. A boli Gaga. Zvaku, kako... Neka ti je... Dovaju. 1.5. Opa! Ovo znači, Gago 3.000. Zapratite Gago, evo. Skidam celulit, čekaj. Ovako, ovim oklagama. Šta ti je Lea? Ona se samo šali, dobri su naše Madonna terapije. Da, malo ide lako prija, odlično, odlično. Ja ovako malo, malo i lupam, to treba sve da se razbije, razumeš? Imaš i na rukama. Gago, sve polako. Vidiš i ovo, vidiš ovo? Eto je specijalan efekt za ovo, gde vakcini se zove. Uuu, prija mi ti. Jao, Gago, sve smira, Gago, preporođene sam. Tako! Eto, to ti je bio prvi tretman, znači evo već vidim ovdje 3 cm, nema ovdje 5 cm. I gamo, ruki su mi, ja da mi ne mogu dobiti. To ti se smanjilo 6 cm. Kako lakše mi nekako, lakše. Ne hoće li tvoj dečko, dođi malo Gaga da te reši, dođi. No, neću ja da se masiram, ne, hvala. Tvoj bi došao malo na Madonna terapiju. Malo da ga i njega razumeš, da mu ja malo pokažem. Mišiće ima onako. Ne da ima mišiće, bre, ja crtam trbušnjake ako volim. Sigurno za Instagram da me zaprate ti tvoji tamo pratioci, ajde. Pa Gaga li da nema? Predivna si Gago stvar. Hvala ti, sljedeći tretman ima 12 cm, da iskinem da te nema. Ima da imaš pola telo gore pa nemaš struk uopšte. Ali možda budem onako. Ne, prazno ima da ti bude između. Ne mogu da verujem. Aj sad bilo. Sve vreme gledaš u Gago. Sti normalno? Pa ti si zbog toga pošao sam. Ja ne mogu da verujem da mi tamo dođemo i ti sve vreme gledaš u Gagu. Ma ko gleda u Gagu? Ti si me terala da idem da te drlja tamo onim šipkama. Pa ti si kao mi ne mi našte, ti pošao da bi gledala tamo. Ma ti nisi normalno. Ajde, neću ovdje više samo... Znaš što ću da uradim? Si mi ću story time. Dečko me prevarao sa Madonna terapeutkinjom. Snimi, ovo ja... Prevarao da Madonna terapeuta. Ja ovu ne bi pipnuo ni njenom šipkom onom što ima. Ma nemoj da me lažiš, vidim kako je gledaš tamo zavodljivo, pa me tu nešto grizeš u usnu. Sram te bilo. Sram te. Ma ti nisi normalna, snimi me. Ja što ću imati preglede na story time. Ti svestan se. Ja ću da ti dislajkuj mi. To imate ovako da te boli, pa da mi dođeš bre. Preko ono, ja, dva dislajka. Čekaj da slikam! A gledaš šta liči, pretvorio se u vodu dok ti slikaš. Nemam veze, stani da slikam. Lepo. Ajde. Evo ga još malo. Čekaj. Dobro. Ne! Pa te... Šta je? Pa treba hashtagove da stavim, da ideš sa mnom zajedno, ne ideš da se snimao kako zajedno jedemo. A moraš sad da staviš hashtagove, Lea. Pa moram sad. Dobro, ajde. Ice cream. Tečno za sudove. Nije, nego summer love, hashtag ice cream with my love and baby. Ma šta ice cream, ovo je milkshake je postalo. Daj, pristano, pa ne, dušno se ponažeš, pa naravno kada si mi tu sad izavirao nisam ona lepo da slikam. Jao, majko, možemo sad da jedemo ili ćeš da stavljaš hashtagove? Pa, razmišljam. Ne sam, čekaj, malo sam da slikam. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte.
subscribe-ite se... na promociju. Naravno, ali čekaj, subscribe-ite se na moj kanal, subscribe-ite se ako morate na njen, na Lane kanal, ali nemate potrebe. Pišite si u komentarima da je moj video duplo bolji. Moje mnogo bolji, ljudi, znači... Moje bolji. Moj, svakog ti si objavila to još pre 3 nedelje, nebitan je ono. Ali pišite u komentarima i da, nemojte da zaboravite na novu promociju Chipsija i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao! I pišite u komentarima da moj video bolji. Ćao! Moj je bolji, nema tu dileme uopšte, ljudi. Pa čuti malo! Ti čuti, to je moj kanal, alo! Ćao!